Bartolomeo Ace Ventura. To mu je ono full Spanish name. Spanish, Spanish. Ne znam šta si ti razumela, ali... Kažem full Spanish. Bravo svima! Ja sam Bartolomeo Ace, najnoviji član družine i ovaj zbunio sam se sad pred kamerom. Ja. Poštarac. Da. Pozdrav, moj dragi Mine. Pozdrav, Vinine, dragi Mine. Jebote, zadihala sam se. Znači, ovo je bukvalno kardio. Dole, po mikrofon. Gore, donesi hoklicu. Po stativ. Po čaj za gospodina, pošto neće da učestvoje, ako ga ne podmitim čajem. Pa onda po sineta. Pa nije, nego znam kako ti pričaš, ono, osušit će mi se grlo dok završimo. Posle 6:30 sati. Rekao mi je, kaže, hajde da ograničim ovaj video na pola sata, je rekao. Doomed to fail. And no. Uglavnom. Ne deri se ljudima, na uši se ne deri. Nadam se da sam ovo lepo, ček možda ovako malo, da možeš i ti da se pa čuš. Pa ne, moraš, to nije tako baš precizno. Posle kaže, nisam mu dala ništa da priča. Pa nije, ne daš mi ni da priča. E, znači ovako, ovo je ja video... Ja počnem da pričam, ona preko mene. Ovo je video koji smo vam obećali, to jest ja sam obećala, dala sam grandiozno obećanje da će Ivan da se pojavi u tom videu. Obećala u mojim. I sad moram da istrajem. Ne, stvarno nisam htjela da snimim ovaj video sama, zato što nekako bolje da, ne zevaj tako u videu, bolje da to zajedno odgovaramo na ta pitanja i da vam to prezentujemo. Da osjetite taj full vibe. Da vide da ne izmišljaš nego da ja tako. Da, znači ako ja sam ovdje stavila na telefon, prinskrenula sam neka vaša pitanja i odgovorit ćemo i na to, ali krenut ćemo prvo ako generalno, ono, jel, kao ono, od kulina ban. Oj, šta. Znači, zašto mislim ja moj video sad? Stavit ću ovdje. Da udovoljimo raj. Znači, činjenica jeste da smo se preselili, jel' tako? I kakav ignor. Šta si rekao? Kažem da udovoljimo raj, a ti ono pričaš preko mene kao opušteno. Nisam te čula. Ne mogu da se fokusiram kad sam ti tu. Nisam te čula, jebote, sedim 2,5 cm od tebe, kako možeš da me ne čuješ? A toliko mi je sladak da ne mogu da ga ostavim, vidi ga kako je cakat. Čekaj da mu skinem ovu sajlu, šta ćemo? Oj, šta će mi ovo sranje? A ti ne smeta on? Nisam kao ti hejter. Ne mogu, je moj peasant mind. Mogu pokrivam samo jednu stvar. Znači, ajde, bla, uglavnom. Znači, preselili smo se. I zašto smo se mi preselili ovdje, to je u stvari najveće pitanje. Ljudi padaju nesvest, šokiraju se. Oh my god! Iz grada, ovamo. Da, inače, komšija nešto testeriše, tako da ako se čuje... Special effects. To je Sunday special effects. Ovdje u stvari najviše buke ima nedeljom. Zato što ljudi vikendom dolaze. Da. Inače nema nikad nikog. Ne znam ni odakle da vam krenem ovako. Znači, istorija prvo. The history. The history. 2008. godine smo mi pazarili ovo ovdje imanje. Znači, to je bilo pre 151 godina, jel? Još tada smo imali tu želju da živimo u kući, da živimo u prirodi. To je prosto nešto što smo mi od uvek hteli. I to smo i učinili. Pazarili smo ovo imanje i u suštini hteli smo odmah mi tu da pravimo koješta i živjeli smo u toku proteklih 10 godina ovde i po godinu dana ili ne znam, dođemo Ivan i ja pa provedamo... Par mjeseci. Da, par mjeseci. Tipa leto ili... Jednu sezonu. Bili smo čak 2010. Novu godinu. 10. ili 11. smo bili oktobar, novembar i decembar. Znači bili smo i kad je zima ovde. Tako da u suštini ono... Čekaj, smo bili baš slavili Novu godinu, jesmo? Da, tako. Ja mislim da jesmo. Jesmo. Jebo, ta sam amator, joj ne sjećam si. Tako da u suštini... Mi smo od uvek to želi, ali naravno ne možeš sve materijalno da ispuniš i ono treba puno investicije jer je ovde nije bilo ni vode. Znaš kako, ima tu nekoliko faktora. Ova kuća je imala samo struju. Mislim, ova jednoosobna prostorija zvana kuća. To ne može da se nazove strujom. Znači,
to je neka... Kao prvo, slučajna veza. Bila je samo struja, vode nije bilo, ajde, to još može nekako se reši, ono, ali je ono, apsolutni hasel hasela. Da. I... Jo, Bože. Kao prve treća godine, stvar, nema interneta što ne funkcioniš. Prve godine kad smo došli, mi se naloženi, srećni, mi to kupili, znači još to je 2008. Da, mi smo to kupili ono tipa februar, mart 2008. Ove, staviš onaj video, ono kad skidaš znak. Ja, to je epic video. Ono kad sam imao 10 godina. Ove, uglavnom, kad smo mi to došli i sad sve bla bla bla, naloženi ono sve i sad mi kao pravimo bašte, sećam, pošto nije bilo vode, imali smo tu burad i kišnicu, ja uzela onaj od Lenora, plastični, pa idem i zalivam, naravno sve je propalo, ali dobro. Koja volja. Bila je volja jako, ovaj. Čak smo bili i naručili da nam donesu vodu, imaš te tako što da. Nose vodu. To je, bilo 2012. Pa nam napuni onu kocku i šta ja znam. Kad smo došli, da. A nemaš to, brate, kad nije, nemaš uslove, možeš ti da igraš na trepavicu. Da, uglavnom, svih tih, eto, 10 godina koje su prošle, mi smo svo vrijeme, naše srce je bilo ovde, a novčanik nam je bio tamo. I svake znači, zime smo ono kukali, ja, to jest ne svake zime, nego svakogodišnje doba. No. Koje nije proleće, smo kukali kao je sledeće godine proleće, idemo tamo, to jest ja sam bio kao na Ivano, najgora žena sad kad dođe kuka, ono. Proleće, ne interesuje me ništa, ja se pakujem i idem, spavat ću u šatoru. Da, nije se desilo. Ne, no. Uglavnom, mislim, to je bilo 2012. godine, smo došli ovde i proveli smo tu jednu godinu dana i tu smo baš onako bili ozbiljni, ali morali smo naravno da se vratimo zbog posla i nije nam nikako to odgovaralo i zbog prodaje nakita i zbog svega što ono, smo tad radili. Dolazila je zima, mi nismo imali sredstva da sredimo ovo i ole da može se koristi zimi, da. A i to što smo bili preko jeseni, to je već bilo onako krenulo septembar i hladno i to. Da. Tu smo se kupali napoju, brate, zaledili se. Da, jao Bože, znači sećam se. Uglavnom, kroz godine i godine mi smo stalno hteli ovde da budemo. To je ono, da, to poenta. Nam je, da, poenta. Da, i i onda budemo toku godine, koliko god možemo ovde i onda se opet vratimo i tako bude, bla, bla, bla. Pipi. Uglavnom, htjela sam nešto sad da kažem. Da, što se tiče kuće, posebno ćemo vam napraviti video kako izgleda sada, šta hoćemo da napravimo i etape, znači kako se to dešava, pošto znam da je to svima interesantno i ja naravno zbog nas hoću to da uvek ovečem, da mi imamo naš log. Tako da to će posebno biti video, nećemo vam sad to pokazivati. Sad ćemo pričati ovako o ovim malo intimnijim razlozima i nekim ono, našim stavovima u vezi toga. Tako da u suštini, konačno, eto, došao je taj dan i taj moment kada smo, imamo uslova i kada možemo stvarno sebi to da, ispunimo i da ovde budemo i da stvarno sredimo ovo onako ko svet i da ovde može da se živi, da, ono, da se uživa i da se bude normalan. Ono što mogu da vam kažem... A mogli smo i ranije, ali smo izabrali da prvo sredimo stan, pa ne znam šta. Da. Ali, ono, sad ova zima... Nam je bila ono kap u čaši. Znači... Jer mi bismo to radili ranije, ali fora u tome što, znači stan u kojem smo mi živeli je bio, to isto bilo jedno od pitanja, nebitno, taj stan je, to je stara gradnja i on je bukvalno se već bio raspadao. Znači, da smo ga ostavili, to ne bi izašlo na dobro. Morali smo da ga sredimo tako kada smo ga sredili, bar pa te neke nije elementarne stvari. Pa i nije nam bio neki ono osjećaj da kao prvo sređujemo ovde, pa onda stan. Da, jer u suštini mi smo onda bi ostavili cacu tamo u tom stanu, da šta ona jedna u tom bez veze, stvarno bi se i mi bi se osjećali loše i nekako ne bi, nije, bilo bi preko reda. Jer ne možeš da uđeš u nešto novo i lepo i čisto, a da za sobom ostaviš nešto što je pokvareno i staro i šta ja znam, to je neka naša filozofija i mi se toga držimo. Pa jasno. Tako da smo onda stisnuli zube. Je kad od negde odlaziš, da odlaziš onako u full style. Tako je, tako je. Što ne može uvijek da se desi, naravno, ali kad možeš, onda možeš. Ja. Tako smo stisli zube, izdržali smo to sve i sredili te neke elementarne stvari koje su najbitnije tamo i napravili smo sebi clean slate, što se tiče
Da mi budemo da možemo zadovoljni. Ovde da dođemo i da krenemo da radimo. Da mi budemo zadovoljni, da odemo iz stana i da budemo zadovoljni u kakvom stanju ga ostavljamo. Da. Ne, kažem, može uvek bolje i više i da se sredi još više, ali... Možeš da ga stavim nova? Ne, super. Ali mi smo sredili ono što je najosnovnije, najbitnije, pa da, i to je to. Da. Tako da, pošto je to bilo jedno od pitanja, kao šta ste sad renovirali stan, a ovo ono, blablabla. Eto, to su razlozi. Tako da, eto, konačno je sad došao taj trenutak da dođemo ovde i da, da namestimo sebe, da ovde stvarno bude onako full on, onako kao što smo od uvek želeli. Sunčani raj. Sunčani raj. Sunčemo kupanj. Sunčemo. Ovo, to su cacine citati. Quoting caca. Da. Tako da, u suštini, to je to. E sad, ono što mogu da vam kažem za ovde, kao što sam rekla u prošlom videu, ovde stvarno ne postoji ni jedna negativna stvar, ne postoji ništa što je negativno, postoje samo pozitivne i prelepe stvari, zaista. Jedino što mogu da kažem jeste da u suštini ovde ti fali ona komotnost, komoditet i udobnost koju imaš u stanu. Znači, ja sam se pogrešno izrazila u videu, posle kad se editovala sam to skontala, sam rekla u gradu. Hoćeš ne u gradu, samo da ga prebaci u nešto oko da hoćeš da siđi. Miko, meni si malo piški, tata, o baš. Inače, ovo mu je najnovija ogrlica, postao je sad ozbiljan dečak. Pa, htela sam da kažem da smo mi mogli kao sad da prvo ovo sredimo, možda je nekom čuo sve što smo mi došli ovde ovako nesređeno. Mogli smo kao prvo sve da sredimo, pa se uselimo onako u gotovo, jel? Ali fore što mi toliko imamo posla i ono, toliko radimo stvari da bukvalno ako nismo ovde nećemo ga srediti. Znači ako ga ne gledamo svaki dan i nismo tu, nema apsolutno šanse da ćemo imati vremena da mi ovde nešto dolazimo, posebno da organizujemo, da živimo u stanu i tako dalje. Tako da opcija je bila preseli se ovde i ako ne sredimo sve do zime živjet ćemo na promajima. Bukvalno. Skontali smo da ne možeš ti, kad si ti ovde, onda ti uradiš, brate, posao. Pa a kad si ti tamo, onda stalno putuješ, dolaziš, onda, znaš, sad znam da li su došli majstori, jer nisu, jer jesu, šta rade, šta ne, šta ovo, šta, znači, ne, moraš biti prisutan i to je to. Tako da, to je to što se tiče toga. E, kaže ovako, Jovana Kovačević. Zašto bi neko iz grada gde je imao sve otišao da živi ovde gde ne postoji ni kuhinja ni ništa? Kuhinja je stanje uma. Da. Onda, to mi je interesantno bilo pitanje, pa zato sam ga pročitala, da vam prvo to odgovorim. Znači ovako, ja, ono što meni lično prija ovde, jeste ta širina, mir i ta neka ono, mislim, ne mogu da kažem čist vazduh i to, mislim, jel to se podrazumeva, ali ta neka, ono, ne znam što je, taj neki spokoj, ono, koji ti osjećaš u sebi. To ova priroda čini za mene. Mi smo živjeli pa, u tom stanu. Pa puniš baterije. Znači, iznad mene, u 11, pola 12 uveče, tabanaju klinci. Vrište roditelji. Napolju ljudi razbijaju falaše, to sam rekla 100 puta. Znači ja ujutru izađem da izvedem kerove, moram da preskačem staklo. To nisu uslovi, brate, za život. Da, da ne govorimo o izlučevinama razne prirode. Pa to ono kao smo navikli. Mislim, ono ne znam, jednostavno ta gužva, ja, Ivan i ja nismo uopšte taj tip da mi sad volimo kafiće, izlaske i to. Nismo uopšte taj neki, ono, nije to neki naš fazon. Tako da nama to uopšte ne nedostaje i nije nešto što nam je potrebno. Takođe, što se tiče tih nekih, ne znam, kupovina i bilo čega, imamo super organizaciju i imamo jedan dan nedeljno kada ono sve organizujemo šta nam treba, da odemo kolima po to. Mislim, kao kažem, mi smo ovde dolazili i živjeli, znamo mi to već funkcioniše sve. Rutina, tako da. Da, nije to nama nešto sad novo, ali mislim i u gradu kad smo živjeli, ono, uvek smo imali u špajzu trilion stvari, znači ono da izbije ono nuklearni rat, mi da. Smo mirni mesec dana, ono. Gladni nećemo biti, hvala Bogu. Pa gleda sam malo pre sve. Let's do it again. Kaže Sandra Vranješ, ali zašto mora biti drveni sto i baš ručno rađen?
samo zato što ste u prirodi, kad možete kupiti u radnji i sebi i ostaviti više vremena za uživanje. Bla, bla, bla. Mislim da ne treba biti toliko strog prema sebi pa si kompletno uskratiti boravak u gradu, jer i mladima na selu glavna je fora da odu malo do grada. Meni je to sasvim obrnuto. Meni je mučenje to da ja odem do grada. Mislim, mučenje, glupa i pregruba reč. Ali meni to uopšte ne interesantno. Ja kad odem da se prošetam kroz centar i kroz Majovinu, ja dobijem anxiety attack od one gužve, od ono svih onih ljudi, prepune bašte, svi džame, svi urliču, svi nešto. Meni ta, kako ti kažem, ne da je nešto protiv ljudi, ne znam ja šta, ali imam. ne prija mi. Nije, ja volim mir, volim ono, prosto takav sam karakter. Tako da meni to nije ropstvo, meni je ovo sloboda. Meni je to nešto što me oslobađa i nešto što mi ono daje snagu i da punim baterije na taj način. A što se tiče ovo za 100, to pretpostavljam da si gledala ono kad sam prikazala, to je ovaj, to smo mi nakucali samo čisto, pošto nije bilo ništa, pa na brzinu. Privremeno. Da, privremeno da imamo nešto. Zato što mi smo sad ušli ovde u ovaj kućerak, u tu vikendicu u stvari, koja tek treba da se renovira. A znači, ne mogu sad napolje da stojim na kiši i da kuvam, moram nešto da imam, da koristim. Tako da zbog toga, eto, zato je taj sto. A ja, ono, nećeš sad kupovati nove stvari, mislim da staviš u nešto što je dole, ono, beton, obrađen, sve, znaš, ono, to kad središ sve unutra, onda stavljaš nove stvari, jel? Da. To je nekako meni. A ovo što se tiče tog da mladi sa sela idu, to jeste, ali to ono, brate, ne uskraćujemo mi sebi ništa, verovatno će doći taj moment kad ćemo malo ono se zaželeti grada, ali trenutno je naš ono procenat želje za grado -5000, zato što smo se zasitili bukvalno. Pa brate, ceo vidim život živim asfalt u gradu. I da vidim ulice i da vidim bilo šta, znači saobraćaj, ljude, šetače, pevače i tako dalje. Znači, treba mi bukvalno godinu dana da budem ovde da bi uopšte poželao onako iskreno, ej, kao ajde odemo u jedan dan do grada da se malo šetamo ili nešto. Jel? Kaže, slušaj, ovo kaže Vedrana 10, renovirate stan u Novom Sadu i onda se preselite u podrum. VTF, ozbiljan bankrut. Nismo bankrutirali. Ja baš mislim obrnuto. Baš mislim po to mislim smo to već svom objasnili. Životnom iskustvu da mislim da ovaj je sasvim obrnuta situacija. Jer ovaj prošli puta kada smo ovde dolazili kao sad ćemo ostati, sad će uvijek nas je posao odvukao u grad i novac i ono da zaradiš i kao ono tamo ti je bliže od, bliže ovo, bliže ono i ovaj tako da sad eto konačno se obrnula situacija. Ovaj ma ja mislim da si ovde profitirao čim dođeš, znači da. Toliko ima prostora, toliko je mir, znači ono ja kažem Vini, bukvalno sam zaboravio kakav je osjećaj kad svaki dan pogledaš u nebo i u oblake. Da. Ono, ali ne ono kao u gradu, kad pogledaš u nebo, onako koliko vidiš između zgrada. Da. Evo kad ti možeš da vidiš ono kao kako će vreme biti narednih nedelju dana, koliko vidiš daleko. Ja sam prvo kad smo, kad sam ja došla, 1. i 2. maja otprilike. Početkom maja. Ja se ovako samo stanem dole tamo na čistac i onako pogledam gore i samo gledam u nebo. Meni je to bilo interesantno. Znači, da li je moguće da jednom ljudskom biću interesantno da vidi nebo i čudno i neobično i ono, brate, ne znam, znači, otvorile mi se oči. Zato što sam ja kućni mudac, znači ja sam neko ko ne izlazi, ko nema te partije, vikend, nisam taj tip. I onda meni najviše mi prije da se zatvorim u to neku svoju samoću, da čitam nešto, da slušam nešto, da, znači, i samim tim onda ne izlazim napolje, onoliko koliko bih žela. Tako da, ovo je sad za mene, ne znam, ono, fantazija, ono, doživljavam preporod duše, stvarno. Pa, to je jedna stvar koja me najviše smetala u gradu, pošto se inače,
Da sam se selio kao klinac, ali uvek smo živjeli u kućama. I uvek sam imao dvorište i uvek sam nešto po dvorištu čačkao, kopao, palio vatre, majstorisao, tripo, ogradio nešto, rušio i tako dalje. I u suštini meni je sad ovaj život u stanu i zadnjih 10 godina ili koliko, možda malo više, baš bio onako, mislim, ne znam, dosada, bukvalno dosada. Znači, imamo tamo dve terase, ali obe terase nemaju apsolutno nikakav pogled i ono, apsolutno su dosadne i mislim šta na terasi, nemaš ti raditi, ne znam šta, nije to dvorište. Ja sam ono često jako, pa imam ono skroz neke osjećaje klaustrofobije, nemam, tačno osjećam da mi ono duša mi je zgromljena ovako u taj mali prostor i ono, odem napolje se prošetam, odem do Kea, odem do centra, odem malo da ono, jel vidim, moraš da izađeš napolje, normalno, za biti stalno kući. Ali i to kad odem, ono skroz nekako smetaju mi ti automobili i ta buka i ti ljudi, onako ne odmorim se, nego samo ja tako izašla sam napolje. A i ranije... Nemam neko zadovoljstvo sad od toga. Ranije smo mi mnogo više išli napolje, znači bukvalno svako jutro smo religiozno išli s kerovima, obiđemo tamo ceo Kej, išli smo i preko tamo, kako se zove ona ideja? Nije ribarac, je li ribarac? Oficirac. Znači, bukvalno smo se šetali tamo do Oficirca i nazad preko onog mosta Skrnavog. I sve to, ali ono vremenom, znaš, imaš sve manje i manje zadovoljstva u tom izlasku napolje, a sve više ti je to neki hasil. I mislim, grad se promenio u zadnjih 10 godina mnogo. Znači, toliko je nesređeno, toliko je haos, toliko ljudi su nenormalni, da ono, bukvalno, ono, ne možeš izaći napolje, a da te nešto ne iznervira. Mislim, bar mene, ja sam takav čovjek da ja volim neki red i da se poštuju neka pravila i da budeš građanin u pravom smislu te reči, znači da ne bacaš smeće, da se ne parkiraš preko 3 parking mesta, da je ulica čista, znači da oni ljudi su čiste ulicu, ne očiste kao da ono, čisto ono najkrupnije smeće koje moraju, ovo sve ostalo ostane, prašinčuga i blato i užas. I ne znam, ovi kontejneri koje su ugradili, kojima su pokidani poklopci. I bukvalno tamo kod nas ima, na tom trgu ima ovaj, kao neka zemljana površina, jedno 5 sa 5 metara. Tu su već godinama sadili jelkice, šimšire, cveće, lipe, čuda, znači svake godine, to u roku od 3 meseca pokida se, polomi se, počupa se, znači neverovatno. I ja to kad prođem i kad vidim, i onako neko kako je istovario kamion smeća pored onog kontejnera, znači nekog, neko je ono kao renovira stan, pa izbacio i stari nameštaj, i stari malter, i zid, i kadu, i čuda, znači vremenom meni je taj izlazak napolje postao bukvalno ono kao moram lepo da izmeditiram i da kažem sebi neću da se fokusiram na ta negativna sranja, nego idem kao da se prošetam. Bez Abrahamove promišljene namere ne izlaziš iz stana. Ma bukvalno. Znači, poenta je da eto, vremenom, koliko god da smo ranije izlazili i to, ja sad sve više i više ono, počeo provodim vreme unutra, što uopšte nije moja priroda neka. Ja... Pa to nije ničija priroda, ono. Pa znam, ali ja sam baš ono kao, kad sam bio dete, razumiješ, ja sam bio stalo napolje. Da sam bio na drvetu ili u nekoj šumi ili ne, znači ja nisam bio unutra, bukvalno sam samo spavao, razumeš? Dobro, ajde, čekaj, stani, moram sad nešto da utvrdim, a to je da neko ne bi pogrešno protumačio. Ivan i ja smo zahvalni što imamo leba da jedemo i krov nad glavom i da smo imali stan da je još 3 puta manji nego onaj naš, da smo njemu proveli zadnjih 10 godina i bili zahvalni i treba svako bude zahvalan, znači, na onome što ima. To ovo sve što mi pričamo, mi smo zahvalni što smo mi u takvoj situaciji da to možemo sebi sad da priuštimo. Dugo nismo mogli i još milion drugih ljudi to ne može, a želi, i ne želim da sad zvučimo kao neki prepotentni, ono,
pa juhova, dobro. Prašina. Kao da smo sami nešto kao, hej, to je, ne, samo vam pričamo koji su razlozi zašto smo mi ovde i zašto mi sad to volimo. Pa poenta je da odgovaramo na pitanje da, zašto pa smo dobro, ovde. Pa dobro, ali neću da ljudi protumače to kao sad mi, mislimo, kao ko živi u gradu da je budala. Pa mnogi ljudi pa, žive to što moraju, ko što smo i mi morali, jel tako? A i naravno da je bilo gomila pozitivnih stvari naravno, tamo. Naravno, pa, normalno. Ali, nama, mislim, koliko je bilo kao negativnih stvari u gradu, toliko je ovde u selu ili kako god hoćeš, ima pozitivnih stvari zbog kojih smo došli i koje čak i da je sve savršeno u gradu, da živimo ono u Beču, razumeš, gde ulice možda ližeš, ovaj, i da smo tamo živjeli, opet bi prešli negde u prirodu, zato što ima gomila stvari koje mi želimo. Evo, mogu ovako da kažem. Evo sad. Čekaj. Fora je što ove negative iz grada su nas samo pogurale da brže odemo. Znači, da. Mi da smo živjeli u nekom normalnom gradu, možda bi ostali još par godina dok se ovo ne sredimo na tenane kako mi hoćemo, pa onda se preselimo. Da. Ali ovako smo bukvalno pobegli ono glavom bez obzira, ono kao... Prva šansa koja nam se ukazala, mi smo ovde doleteli. Plus, što mi imamo i naše slatke male bebice na 4 noge i 4 biliona dlaka, tako da i nama je zadovoljstvo da mi njih gledamo ovde i da to je naša porodica. Ne, htela sam da kažem da sad, pošto svi znaju koliko ti ja obožavam Japan i to, pa sada mi neko da u Tokiju stan, duplex, neki fancy šmensi, ja bi otišla u predgrađe, zato što je trava, zato što je otvoren prostor, vazduh, znači do te mere, jednostavno taj gradski način nije za nas. I ove, ok, ono, razumem, neko voli ili je u tom periodu tipa da je klinac, ono, 20 godina i kao sta, fufu, party, ludilo, da, normalno da je to za razumeti. Ali eto, neko pa, znaš kako, je drugačiji jeste, prostorni. Ima i to. Mislim, meni je... Da, ima, otkad to je i pitanje zrelosti isto. Pa ne samo to, nego i ono ličnosti, znaš, šta ti voliš. Ja znam, otkad sam bio klinac, da je moj neki san bio kao ono ultimate, ono plan za budućnost, da imam tako neko veliko imanje, gde ja mogu da imam kuću i porodicu i da ganim životinje i bašte i ne znam ni ja šta. Ono, ono što imaš imanje, brate, to je bila neka moja ideja. Ja. Kao savršenog života. Nikad nisam sebe zamišljao ono kao na Manhattanu u najvišem soliteru. Da, ono, da to mi nikad nije bilo ono nešto priložno. Meni je to super ono turistički kao odeš jednom u životu da vidiš i ćao, razumeš? Da. Ono, brate, seljak sam u duši. Ove, kaže Sandra, kako dolazite do vode za domaćinstvo? Imate li... Ovde ima vode. Znači, ima kad je ovde stigla voda? 2012. Pa jedno 5 godina ima, ja mislim. 2012. Pa tako da, 2012. Leto 2012. smo ugradili vodu, nije bilo, znači nije bila ni mogućnost, ni ništa, ni da smo mi platili, ne bi mogli. Ne znam da li je 2012. Jeste, jeste. I ove, i onda, ne znam kako ta zajednica tu i su se ljudi dogovorili i pokrenulo se to sve, mada to je bilo... Pa da, to je bilo godinama kupili, i godinama. To su godinama, ono. Oni obećavali, bit će vode sledećeg godina, bit će vode, bit će vode, bit će vode, bit će vode, nikako, nikako, nikako i... Da. Konačno, eto, 2012. leto, proleće leto, oni su to, kopali smo dole onaj da. Šaht i konačno je došla voda, tako da ovde ima vode. Kaže, imate li u komšiluku još neke stanovnike? Da, ima, znači... Ježa, puhove. Imamo, znači, ima i sa leve strane, znači, ne ovo imanje, nego sled, dva imanja od nas, ima dve porodice, ja mislim da žive dve kuće i još ima dole ljudi i ima ovde ljudi. Ima, ima. Ovo je... Ima, ali bukvalno pored našeg imanja direktno nema. Da. Znači ni s jedne, ni s druge, ni s treće, ni s četvrte strane. Dobro, imamo ovde pčelar. Pa dobro, ali oni ljudi ne žive tu. Oni no. dolaze maltene svaki da, dan. Da, oni dolaze svaki dan, ima tu košnica, majko, Isuse Hriste i svi sveće. A ima i pčela, pogledaj. Kažem, i koliko je veliko to imanje, vidjet ćeš na videu, jako veliko. Imate li pravih radnika... Da kažem, egzaktan broj. Imate li pravih neka radnika ostane misteri. Koji zidaju i kako ćete zimi za grejanje? O, normalno da će zidati pravi radnici, neću ja zidati. Ove, a, no, možemo za neke nakrivlje. A što se tiče ove, grejanja, pa evo to i sad smo palili. Imamo mi ovu kraljicu, ali mislim da ćemo imati radijatore.
kombinovano. Malo ćemo na radijatore, na struju, a malo ovaj, da, na drvo. Uvijek je lepo ono kad upališ peć. Tako. Peć je, to je tako čarobno, to je tako romantično. Tako je za jednog račića i drugog račića. Ne postoji ništa lepše nego peć i onako ušuškaš se ispod ćebe, taj pazi, kakao. Pazi, još si u planini. Ajde, u brdima, ajde. Da, to je isto jedna jako bitna stvar da kažem, a to je da sam ja karakter zajedno sa Ivanom, znači tu smo se skroz našli, da smo mi uopšte ne volimo leto, plažu, ne volimo tu sparinu, ne volimo, mi volimo planinu, zimu, kišu, maglu, volimo taj planinski, kako se to kaže, surrounding. Jedan coco trivia fact. Šta? Pa, mi kad smo završavali srednju školu, u stvari nismo završavali, tada smo bili otprilike treći srednji. Tako smo pričali, tada je bio onaj Braveheart film. Ja! Sećaš? Pa smo pričali kao kako bi hteli da živimo. Ja! A čuti, brate, na koji se fokusio. Braveheart. Ovoj. Ajde, otpili. Ajde, pa ne mogu ga mi gori za ta pela. Evo, imaš mikrofon po pela. Ubacit ću u video. Uglavnom, ovaj, pa smo pričali tao kao kako bi voleli. Da, jebo ti, živimo šta? Tako u nekim brdima, kao planina, ono, znaš, ti živiš, to ono, nema nikog 5 km. Bukvalno, eto, tad smo još imali tu neku viziju da je to nešto što bi mi voleli. Da. A nismo još ni bili zajedno, čovječe. Gle, mi, pazi, ja ne znam, meni je to bili smo drugari. Ljudi vole, kao ono, kontaju, kao, ti me okay, totalno kad ignorišeš, mo reaguj bre. A čekaj, samo da kažem. Pa ti dokažeš, zaboravit ćeš da reaguješ. Bili smo drugari. Bili smo drugari. Da, bili smo. Najbolji. Najbolji. Pa i sad smo najbolji. Bobo je preuzeo. Nije. Bupusla. Ove, telo sam da kažem, tu smiješ. Telo sam da kažem da, ove, ljudi vole, kao ono, u gradu, kao, ne znam, tu su mi ono kao komšije, pa neko osjećam se sigurno, ono, i u meni je to baš, znaš, one slike, onako, osjećam se nesigurno. Znaš, one slike, onako, svetionik, oni svetionici, onako, na vrhu, one, e, jeste gledali onaj film sa Catherine Zeta-Jones i Sean Connery, kad su oni neki lopovi, e, tamo gde on živi, u tom filmu, that's my ideal place, znači, ja to obožavam. Obožavam. Tako da, ovaj, meni je to ono što me u stvari čini da se osjećam sigurno i to. E sad, ali pazi, da se razumemo. Nije da ja nemam strahove, nije da ja nemam brige, nije da nisam ono u frci, nije da, znači, neću još da se foliram i da se pretvarim i da kažem da sam ja ludilo, ono. Naravno da ne. Ali, čak i pored toga, ovo je za mene premium nagrada življenja i života i načina života. Mislim, u suštini, u životu ti je uvek imaš neke izazove i ne znam, biti u sigurnoj čauri forever. A uvek te nešto, ono, drma. Ali moraš da... Ako te ništa ne drma... Moraš da te pushinguje, to sve razumeš. Znači da si prestao da se razviješ tako u životu. Tako je, razumeš. Ako ti je da... ono, ako si u svom bubble-u i sve ti je ono, flafasto. Da. Evo, recimo, danas, ja zato se ja sad ovako okrećem, ovdje razumeš, danas sam susrela zmiju na terasi. To je bio jedan kratki susret, ali susret. Onda kad sam bila sama ovdje, Ivan je bio u Beogradu, ja se šetam s ovim malim, razumeš, ono ovako, fina lepotica, došla je ovdje da se prošeta, ide ona, piči 300 na sat. Sreća moja, da je caca bila došla. I onda smo to ste trebali da vidite, to je bila borba, to je bila scena, žao mi je što vam to nisam snimila. Tako da, onda recimo kada je, isto sam bila sama, znači gromovi su udarali kao da će se raspasti ova planina preko. To je... Smešno mi tako, sad pomislio sam kada stavimo ove kamere, znaš, sve, pošto to ono snima zadnjih, ne znam, 12 sati. Da. Pa tako neki događaj, kao ono skroz zaboraviš da te snima, pa posle kad gledaš, ono smešno ti. Jo, znači, majko mila, reći ću samo da se ona na kraju zakačila za merdevine, ušla je u merdevine i caca uzima merdevine kao da skloni merdevine da ona ode, a ona je već ušla u merdevine, znači već je ušla i caca nosi caca merdevine, kaže,
a ja ono kao s kilom, ja pomela dole na sigurno. I rekao, mama, da, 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 da. Ninja. Porno. Ninja refleksi. Ona ovoliko, znači, visi sa tih medevina, ovako u vazduhu, itd., itd. Onda kad sam to bila, isto sam bila sama, pa je bila ta grmljavina i ove, znači svašta je bilo, svakakvih avantura ovde, mislim i ranije kad smo bili, ali ove, ali u suštini ne znam kako da vam objasnim, neki spokoj osjećaš, nek, kad je nešto u harmoniji, onda je u harmoniji, ne znam, za tebe, jel, osjećiš to, osjećiš ovde u sebi, ono. Ja, ono, ranije kad smo dolazili ovde, ono, na početku, te kad smo kupili, ja sam imao taj neki, ono, osjećaj kao sad nešto tu, bla, bla, razumeš? Da, pa naš ne, nisi navio. Pa onda sledeći stage je bio, ono, kao, okej, okay, kao, naš, idem noću tu, muvam se po imanju i to, ali... Kada je medena, ono. Medena, kakva kraljica. Ali opet... Ajde se čepi. Ali opet, ovaj... Mi je bilo malo tako neprijatno, znaš, kao da sad nije nešto specijalno da mislim, ali nisam se osjećao onako skroz komodno. Mm. A sad, da kako je prošla godina, znači, ej, ne da sam opušten ovde, apsolutno. Da. Apsolutno. Znači, stvarno ne osjećam nikakav nemir. Iza nas je šuma, koja je toliko gusta da ne možeš da prođeš kroz nju. Sa moje leve strane je šuma, koja je toliko gusta, ne možeš da prođeš kroz nju. Preko puta je, kreće nacionalni park, znači šumetina ogromna, videli ste možda na Instagram kad sam snimala šta znam. I bukvalno imaš taj neki osjećaj, ne znam, kako da objasnim. Da, totalni joy. I sve ono ptičice, imamo ježa ovde sa desne strane, imamo ove... Kad smo palili vatru i šuška. A on je ranije dolazi još pre, ono leti, sećam se. Ovakav debeli ježetina. Ide mališ, a on skroz ti priđe, skroz kod tebe, znači još se ne boji. Tako da mu sad bacamo ove dinje i lubenice kore tamo, gricka i tako. Ma totalni ono, ne znam, uopšte ne mogu rečima da vam objasnim koji je to osjećaj. E sad tu dolazi do jedne stvari, a to je da mi imamo sad jako veliki taj stres u vezi te kuće i ono, prosto, hoćemo stići, kako ćemo, šta, nismo to nikad u životu radili i prosto nešto novo ti iskustvo, ono, ne znam, niti sam bilo šta nasledila, niti imam nekog koga poznajem, niti skroz smo sami i novi u tome. Tako da to je sad jedan dodatni stres, ali ali kao što smo rekli, ono, prosto, nije ti život, tako ti je sve. Da, idemo polako. Ali ono fokusirano, tako da, eto, to nam je neka misija. Imamo jako veliku pomoć od Ivanovog ćaleta koji ono, stvarno nam se pokazao baš onako, jako smo mu zahvalni i on nam je onako baš podrška velika. Naravno, cacka naša, ona je nezamenljiva. Cacom, moralna podrška. Cacun, bocun, da. Tako da, eto, to vam je to. Otprilike što se tiče nekih naših razloga i zašto i kako. To, mislim, ni ne mogu sad nešto da vam pričam sa kao jedne noći sam spavala, pa sam se probudila, pa sam znala u sebi. To je nešto što kod nas već traje 10 godina kad smo kupili ovo. To je nešto što smo uvijek hteli, samo što se sam malo možda i ubrzalo time da. Što... Totalno žao mi je više da kerovi prode bilo kako vreme u stanu, zimi, ono, pospuno, žao mi je sebe, jebote, kakvi kerovi. Žao nam je da mi provodimo vreme tamo, grad se skroz promenio, više nije kao što je bio definitivno. A interesantno je da kažem još nešto, pogledam. Ajme, pusti je, kad maš, onda baš ure ono što nećeš. Hoću samo da kažem šta je jedan detalj. Kad smo mi kupili, kad smo odlučili kao sad ćemo kupimo plaće, šta znam, mi smo prvo gledali na Veterniku, pa u Futogu, pa ne znam, bla, bla, bla. I onda smo skontali u stvari da se nam, jer, mislim, jeste Veternik selo i šta ja znam, kod Novog Sada i Kać i Kovilje, šta ja znam, ali to nekako više ti je grad, kao telep, ono, kuća do kuće i to nikad nije bilo nešto što se nama svidelo, znači, što se nama sviđalo i što da, je nama... Da, kao nisi u gradu, ali dalje imaš komšiju levo, komšiju desno, koji buka ono stav gledaju kod tebe. Da, plus jer ti je dvorište ono široko 10 metara, znaš, da. Ono... To je ono a to je baš ono što smo mi hteli da izbegnemo. Smrde svinje, smrde ono, ne znam kako,
u smislu, znaš, ne znam šta kako tvoj komšija održava ovo ili kako mu, neću ušte nikog da slušam, neću nikog da vidim, hoću da uživam u prirodi i u samoći i ono, u prirodi i u samoći. Tačka. Želim ono, totalni buržuizam, ono, okoline u kojoj sam, što se tiče mira. I, ovaj, i to je ono što nam je bilo u stvari na prvom mestu. I zato smo izabrali još tada ovo, ovaj, ovo imanje ovde, koje je stvarno predivno i obožavam ga. Tako da, eto, to vam je to. Si ti htela nešto da dodaš? Spoj ga. Hej, gde ste druga? Pa, to da nam je to od uvijek bila neka želja, svakako. I ovaj, prosto, da je bilo ranije prilike, mi bi se i ranije preselili tu svakako, mislim. Ali stvarno, jedna od najbitnijih stvari, a to je internet, je nešto se desilo prošlo leto. Skonte. Što se desilo prošlo leto, tako da u suštini konačno se ispunio taj neki poslednji uslov da mi ovde možemo budemo bez ikakvih ograničenja. Da. Znači imaš struju, vodu, internet i sve ostalo možeš da napraviš sam. Da. Tako da ovo je jako uzbudljiv period za nas. Jako puno, kada okrenem poslednjih mesec dana, ono, doživjeli smo stresa, ups and downs i svega. A, ne vredim ti. Danas je već bila sišla do ove, ali u suštini, ono, kao što kažem, vredi. Medena je sišla dole. Izlazi odatle. E, medena nešto da ne izvodi, ne bi bila medena. Tako da, eto, to vam je to, ove, mine. Ako vas još nešto interesuje, vi pitajte dole, bit će još videa, kažem, sledeći će biti baš ovaj za kuću, da vidite kako izgleda i šta planiramo, naše grandiozne planove. Gledaj, možda napravim i neki Q&A, razumeš, nek pitaju ljudi, ali konkretna pitanja, šta god, pa da sedamo pa da izodgovaramo na pitanja, ovo je bilo ovako malo uopšteno i šta znam. Da, malo onako, više smo mu ga dali po duhovnim stvarima. Ove... Ono što, šta bi mogla još da... Ajde, neću, ostaću za taj video kad budemo kući. Da, nek pitaju. Da, neću sad ništa da pričam. 50 minuta, dosta. Ljubimo vas puno. Ćao. Ćao.